da vidimo sada odmah ili da se ukrade lopta ili da se napravi faul, da se ne potroši mnogo vremena. Sedam sekundi, to jeste čitava večnost u košarci. Da vidimo ko će po loptu. Da li Shorter? Da, dosta prostora ovde za Shortera. On fouliran za dva slobodna bacanja. Zapao je tamo u bloku Ružencev, tako da je i potrošeno sekund zarez četiri, ali ako bude precizan oba puta, ponovo su to dva poseda za Split. Shannon Shorter. A bio je precizan malo čas dva puta. Da vidimo Amerikanca. Ostade prvi put loptu u košu. Bitno su ovo dane generalno za Split. Hajde kada se završi utakmica pa ćemo pričati o tome i košarkaški i van košarkaškog dela priče, finansijski, vlasnička struktura, sve se to može promeniti. Ili bar su najave neke takve. Da vidimo da li se ovde pravi faul ili ne. Dva poseda su, Jović šutiraće pod faul. Nikola Jović! Bravo mali! Bravo, bravo, bravo! Bravo, bravo, bravo Nikola! Dodatno slobodno bacanje! Pogledajte ovo, kakav faul Perkovića i pogađa Nikola Jović! Utišao je gripe, ali da li može ovo da kruniše? Da li može da bude miran sa linije penala? Kakav pogodak, neverovatno! Nije želeo faul Srđan Subotić, čini mi se. Od heroja do potencijalnog tragičara Toni Perković. Ne! Promašio je. Promašio je Nikola Jović, dodatno slobodno bacanje. Šta smo videli na kraju? Šta je Split preživeo?